2016. godina protekla je u znaku 10. rođendana sajta autobusi.net. Da bismo razumeli odakle je sve poteklo i kako je danas proslaviti 10. rođendan, moramo da pitamo osnivače Sašu Conića i Luku Filipovića. Uživajte. Nije loše, ja mislim da se osjećamo isto kao i pre 10 godina, uzbuđeno, pošto ćemo da krenemo da pravimo neki novi sajt. Novi sajt koji do tada nije postojao u Srbiji, to je sajt koji se bavi autobusima. Ono što je interesantno da dok tog sajta nije bilo, ja sam mislio da sam ja jedini zaluđenik za autobuse i onda je nastala revolucija praktično kad sam ja video svoje slike autobusa na sajtu Prijevoz.hr koji vodi naš prijatelj Mario Slaviček. I onda sam ja vidio da tamo je te moje slike postavio izvesni Luka iz Novog Sada i rekao, Mario, ko je taj čovek? I tako sam onda upoznao Luku i mi smo došli na zajedničku ideju, rekao, ajde da napravimo. Prvenstveno sajt, pa onda kasnije i forum. Upravo putem sajta Prijevoz.hr, kada je Cone vidio svoje slike na sajtu, pa je onda kontaktirao Marija da mu da moje kontakt podatke, da vidi ko je taj čovjek koji je iz Novog Sada objavlja njegove slike. I onda mi jedno su poslao mail i odmah smo se našli, ja mislim, posle... Da, ja sam rekao, Luka, ti si drugi čovjek iz Novog Sada koji voli autobusa. I odmah ideja došla na prvom već sastanku, ja mislim da smo već spominjali kako je šteta što ne postoji u Srbiji nešto tako. Da bi valjalo, sada kasnije je postalo malo aktualnija ta tema što se tiče sajta samog. Kako ste došli na ideju da otvorite forum? Mislim da to je bila pre svega Lukina ideja, pošto je bila očigledna potreba za tim, jer mi smo tada shvatili da toga nema na našem informativnom nebu. O automobilima možete da nađete sve, o vozovima možete da nađete sve, o avionima, ali o autobusima gotovo ništa. I mi smo nekako hteli da tu prazninu popunimo time što ćemo otvoriti forum. I bilo je otprilike, pa, valjda će se naći neko iz Srbije ko voli autobuse i eto. Vrlo smo se prijatno iznenadili koliko ljudi zapravo prati tu temu i koliko ima ljudi koje autobusi stvarno interesuju. Pri tome ne mislim samo na entuzijaste, nego i na vozače autobusa, na prevoznike i kasnije i na firme koje se bave prevozom generalno, turističke agencije i naravno fabrike autobusa, to nam je bilo vrlo, da kažem, imponujuće. Pa da, ništa, kada je ta ideja, smo rešili da je provedemo realizaciju, imali smo neki problem na početku bio oko samog kupovina domena, generalno iz Srbije i hostinga, i tada je u pomoć pritekao naš prijatelj koji je isto bio zaljubljenik u autobuse, gospodin Adžad Meštić iz Tuzle. On je nama, dakle, na početku samom je odmah obećao da će nam dati svu finansijsku podršku i logističku generalno što se tiče samog prostora za sajt i veoma brzo je on nama kupio hosting, omogućio nam da postavimo sajt na internet, dok je gospodin Mario nama omogućio i kupio nam domen autobusi.net, po kojim smo i postali poznati. Tako da bih htio obojice se zahvalim u ovom momentu jer ste nam veoma pomogli u samom početku, jer bez njih mi ne bismo mogli tako lako da krenemo sa našom idejom i realizacijom ovog sajta i foruma. Mislim da je vrlo značajno pratiti trendove i s te strane stvarno sam ponosan na to što Autobusi.net prati gotovo, ne samo da prati, nego i odlazi na sve te sajmove autobusa. Ono što je najbitnije u poslednjih sigurno 7-8 godina, da nismo propustili ni jedan od većih sajmova autobuskih. Mi se redovno tamo akreditujemo, ljudi nas poznaju i prepoznaju, što je najbitnije. I kada se nađemo na štandovima svih poznatih proizvođača autobusa, već smo prepoznati kao brend koji se bavi autobusima i
vrlo rado nam izlaze u susret i mi smo im stvarno zahvalni zbog toga. Mnogi od tih proizvođača nas i finansijski podrže kada treba da se otputuje na taj sajam i ja se iskreno nadam da će se takav trend nastaviti u budućnosti, a mi ćemo se truditi da osim sa ta dva sajma donosimo novosti i sa nekih drugih manje značajnih, ali ne beznačajnih sajmova autobusa. To samo perioda kada smo se nas dvojica i upoznali prvi put kada smo se našli, pa evo do sada već i više od 10 godina sada, veoma brzo je prošlo i uopšte nemam utisak da je toliko vremena već prošlo. Pa ja se radujem sledećih 10 godina. Znači, ovo jeste stvarno period koji je vrlo brzo prošao i nadam se da će uspešan biti i sledeći period, sledećih 10 godina. I nadam se i dalje. Mi se trudimo da svoj sajt prilagođavamo trendovima i iz tih razloga volimo da ajde da kažemo, mlade snage nekako privolimo da sarađuju sa nama, da razvijaju sa nama zajedno naš sajt i naš forum. Eto, Slobodan Kostić koji se veoma interesuje i razume se u videoprodukciju je od, ajde da kažem, izuzetne pomoći i sa njegovim idejama, tako da nadam se da će biti još takvih mladih entuzijasta koji će nam se priključiti. Mislim na neku, ajde da kažem, još bolju interakciju sa firmama koje su nekako vezane za autobusku industriju, zatim sa korisnicima prevoza, znači sa putnicima i možda još, recimo, da se razvijaju neki drugi modaliteti, ne samo znači sajt, nego tu su i znači videoprodukcija, to su različite socijalne mreže, znači trebamo da proširimo svoje prisustvo na svim tim mrežama i da na taj način nekako pratimo trendove. Znači da budemo povezani mnogo više i sa korisnicima, i sa entuzijastama, i sa proizvođačima, i sa stručnim licima iz autobuske industrije. Za kraj, neka vaša poruka pratiocima stranice? Pa, ja se iskreno nadam da će sve veći broj entuzijasta pratiti naš sajt i naš forum, naravno, gde imamo stvarno veliki broj entuzijasta koji me dosta podsjećaju na moje početke, da tako kažem, u ljubavi prema autobusima, znači to je da pratim garažne brojeve, da znam koji autobus ima koju reklamu i sve to, ali se nadam da će mnogi od njih se malo izdići iz tog praćenja garažnih brojeva da tako kažem, u srž problema, znači da se oni bave autobusima kao prevoznim sredstvom, da sagledaju probleme kroz koje prolaze, recimo, prevoznici, kroz koje prolaze putnici, znači da se malo aktivnije uključe u recimo, rešavanje nekih problema koji su vezani za tu stvar. Pa ja se, pored toga što on govori za entuzijaste, nadam da će i kako i oni, tako i firme i preduzeća koje se bave pre svega transportom i prevozom putnika i proizvodnjom vozila, isto više uključiti i više uticati na to da njihov kvalitet usluge zavisi direktno od samih iskustava korisnika i generalno članova koji su pre svega aktivni na forumu i da će i to njima doprineti u samom smislu kvaliteta usluge koje pružaju pa svima nama koji smo korisnici prevoza i generalno drugim firmama koje zavise od njih. Meni je drago što se Autobus.net na neki način razlikuje od kasnije nastalih sajtova koji su vezani za autobuse, je to što naš sajt što nije jednostavno kao izvod iz matične knjige gde se objavljuju sve nove prinove i gde se čestitaju prinove, nego se bavi, znači, rešavanjem problema, znači, mi smo stvarno
dokazali više puta i dosta puta i to ćemo dokazivati da možemo da uzburkamo javnost sa pričama koji su vezani za probleme. Ovo posljednje je bio Flixbus koji je krenuo od nas i koji je potakao praktično čitavu lavinu novinskih napisa na osnovu naše teme. Znači da se samo ne svodi priču na to ko je kupio novi autobus i da se tom nekom vlasniku novog autobusa čestita, nego da se sagleda zašto je on kupio taj autobus, šta on želi da postigne sa njim i koje on probleme ima koristeći ta prevozna sredstva.